Da, šta kažete? Fantastični ste. Ana, što dobro izgledaš. Dobroveče, wow, dobroveče, dobroveče. Izvolite, možete korak unazad. Izvolite, jeste li zadovoljni, Ana, stvarno izgledaš božanstveno. Aleksandre, dobroveče. Izvolite. Dobroveče, Ana. Dobroveče, Sandra. Dobroveče. Vidi, insistirala sam negde prvo da dam čuti komentar. Isključivo zbog Ane. Pevaš savršeno. Ja nisam znala da ovako dobro pevaš, stvarno. Hvala, hvala, Sandra. Ne znam, jesi pevač i jel si pevač? Nisam, nisam. Ja sam sportista, rukometaš. Pevaš, druže, ubijaš. Tako da za ovo savršen si. Tako da neću dalje to komentarišem, to je to. Što se Ane tiče, gde si? Malo se trese, Ana. Ne, ne, ne. Gde si u realitiju? Ne razumem. Šta kao? Voziš se na Staru Slavu. Ko je Staru Slavu? Trebala si da dođeš ovde, nema veze što niste u ljubavnom odnosu ili što niste ni, možda ni prijatelji, nemam pojma ni ja šta. Trebala si da dođeš ovde da pokidaš. Sa mnom i sa Đedovićem, svaku se drugoviziju si pobedila zato što si dala 120% sebe. Ne razumem u čemu je problem danas. Tako da od mene, zbog tebe isključivo, danas nula poena. Sledeći put, od sutra, isto kao i Ša. Što si došla na odmor u reality. Hvala. Pravo si. Ja, evo, ja ću kažem, evo, Keriću, vas dvoje ste super par. Mogli bi da uđete i u vezu ovako. Delujete mi kao da ste zaljubljeni. Ne, nismo. Nismo, nismo. Dobro, mislim, a što se pevanja tiče, mislim da si pevao na svadbi, ono, ali tako na kraju sam. Jesam, da, jesam. Super je bilo, mislim, dobro pevaš. Ana, ti možeš, eto, tako, da komentarišaš malo više, što je Rešićka kaže. Od mene ćete imati 12 bodova, sigurno. Hvala, Bora. E, super, meni ste super, ali Ana je lepo na početku rekla, kaže, ne znam ja šta ovaj narod vidi. Tako da, što se tih parova tiče, tako da, mislim, kad bude druga tema i druga za drugovizija, ozbiljnije ćemo shvatati i odnose među ljudima i sve ono. Sećaš se, nekad smo 4 puta pobeđivali kad je bila tema. Sad ne. Super ste, super pevaš, svaka ti čast. Hvala, hvala, brate. Top je sve. Hvala, Marko. I aktiviraj se malo. Hoću. Dobroveče i od mene. Meni se dopada tvoje prezime, Kerić. Preslatko, stvarno. Hvala. Zato što ja obožavam pse i onda me to asocira kao na nekog malog kucu. Stvarno, tako, mislim, izgledaš kao neki mali kuca. Ali jako... Moram da vas malo nasmijem, sad se nije niko umro. Neki mali kuca. Pa da, ali mnogo lepo pevaš. Ja sam mislila da si pevaš, bila sam ubeđena. Ja sam ispod škole. Bila sam ubeđena da si pevač. Ja ne znam, meni je delovao kao da ima nekih emocija u pogledu, s obzirom da si sve vreme došaptavao tekst i da si vodio računa da ona to lepo iznese tu pesmu do kraja. Tako da meni je i delovalo kao da brineš o njoj. Možda su to videli gledaoci. Tako da nikad ne znaš, veruj mi, u realitiju mogu da se probude emocije mesec dana pred kraj u osobu za koju nisi ni posumnjao. Tako da nemojte vi da brinete šta to se vidi, kako to izgleda. Za emocije, da. Tako da bili ste super, izgledaš, Ana, prelepo. Hvala, Milice. Kaži, Sandra. Možete da polomiš novo. Filipe. Ja se znam pred kraj, to. Daj, Filipe. Kjekoza. Dobro jutro. Dobro jutro, te bra. Pola pet je. Meni ste lepo izgledali na sceni, onako umirujuće. Šta je? Nekako ste me opustili. Sad ne znam da li je to zbog njegove boje glasa ili zbog energije neke, nemam pojma. Ali meni je okej, zvučalo. Ti bi trebao da se baviš pevanjem. Ja sam mislio da si ti pevač, majke. Nisam, nisam, nisam. Na prošle drugovizije je dobio specijalnu nagradu upravo zato što je bio apsolutno otkriće. Pa brate, kreni onda, mislim, ne znam šta ti kažem. Slažem se sa Sandrom, malo se aktiviraj i to je to što se meni tiče okej. Hvala. Ja sam stručnjak za muziku. Dare. A čim budeš izašao, imaš 5 dana da snimiš pesmu. I ako si pametan, to ćeš uraditi. Bio si super, svaka čast, još jednom da ponovimo gledaocima i ljudima ovde. Kerić nije pevač, nego sportista, rukometista. Rukometista, imamo na vizor. Ali peva kao bog, svaka čast. Ana, bila si jako lepa, lepo su te posavetovali, malo se aktiviraj. I da ti pohvalim, mnogo mi se sviđa tvoje prezime, Spasojević, zato što težim spasenju. Hvala, Darko. Hvala. Tamara Matić. Če da vas matira kad smo već... Meni je ovo bilo sasvim okej na sceni. Sviđa mi se i kako ste se obukli, to crno-bela kombinacija. Naravno. Kako je crno-belo samo?
I pored toga što si pokazao odlično pevačko umeće, drago mi je što su na sceni bivša teniserka i bivši rukometaš. Dobro, da. Hvala, Tamara. Srećno. Pošto imaš ti crno-belim kombinacija, samo ću reći da stručni žiri uvek sedi u crvenim stolicama. Hvala. Hvala vam. Hvala puno. Ćao, pozdrav. Kad smo